I pozdrav svima ljudi, ja sam Deki Zlatko ljudi, dobrodošli na moj novi video. Ljudi moji, izvinite što me nije bilo 2-3 mjeseca, koliko već. Ja se stvarno izvinjavam, bio sam jako umoran poslije posla, baš bilo ono pretjerano teško, zajebano na poslu, bio umoran jako. I tako da zato ljudi moji nije bilo klipova, a od sad idemo još jače, još snažnije i da idemo da grmimo. Yeah! Pokutite like, šerujte, mislim se vratio naravno, i šerujte moje klipove. I tako da ljudi moji, napravio sam ovaj video da sam se vratio na YouTube-u i da se zahvalim za 200 subscribera, to jest samo da proverim samo sekunda, pošto nisam ušao na YouTube, samo sekundica da proverim, brzo, 207 subscribera. Tako da ljudi moji, hvala vam puno, srca, to svaki dan mi je stizalo po 1 sub, 2, 1, 2, 3 i tako da ljudi moji, vrćao sam se negdje. Hvala vam još jednom, pišite dole na ovom videu u komentare šta želite za specijal od 200 subscribera. I tako da ljudi moji, hvala na gledanju, uživajte u nastavku dana. Tako da ljudi, ostavite taj like, share, koment i subscribeujte se na ovaj kanal da idemo ka 500 subscribera. Idemo još jače ljudi. Tako da ljudi moji, uživajte. Hvala na gledanju i posle. Ćao!